Evo, pošli smo sa prevoja iznad Ulijastaja. Neviđeno dobar doček smo imali ovde. 20-ak meštana koji su došli ovde gore na prevoj na izlet. Najverovatnije, pošto je dole u gradu toplije, eno ga grad u rupi dole, ispod nas. Ostaje nam još 20 km da se spustimo. E pa svi ti meštani delili su nam bombone, fotografisali su se sa nama i bilo je puno smeha i onako baš fina atmosfera. Baš lep doček u neki grad, moram da kažem. I nema veze što će nas verovatno uhvatiti mrak dok dođemo do dole. Vredelo je, vredelo je. Kako ti se čini ovaj doček, ovo je strava, jel da? Fantastično, prvi put da smo naišli da bude toliko ljudi, svi raspoloženi, lepo, hoće da kontaktiraju. Čak smo imali sreće da žena jedna priča engleski, pa možemo nešto i da pričamo. Fantastično. Da, mislim da je ovo najlepši doček u neki grad u Mongoliji. Ja sam tačno stekao utisak da oni izađu ko na Košutnja gore, malo izađu iz grada, iz Bleje gore na vrh planine. Da, jer ovde je sigurno 5-6 stepeni hladnije nego dole. Ništa, još da se spustimo, da pronađemo smeštaj i onda da se odmorimo par sati do ujutru. Kakav nam je sudbina putnička.